veliki pozdrav svima. Pred nama je nešto što na samom početku rada kanala, iskreno rečeno, nisam mislila da ćemo ikada dobiti. Međutim, Silver Play Button je stigao i na našu adresu. YouTube nagrada za 100.000 pratilaca. YouTube nagrade su velika radost za svakog YouTubera. Otpakivanje je prava svečanost, pa taj moment moramo da podelimo sa vama. Zato što se upravo vi nalazite u naših 100.000 subscribera i vi ste nam omogućili ovu veliku radost. Kada se samo setim koliko ste divnih komentara ostavili na kanalu, a moram priznati da nam ponekad napišete i vrlo ozbiljne kritike na kojima sam vam isto toliko zahvalna, jer nam one pomažu da otkrijemo propuste i unapredimo svoj rad. Ovom prilikom moram da pozdravim i kolegu sa konkurentskog kanala, koji mi je takođe za sve ovo vreme bio vetar u leđa. To nije samo nešto što nas pokreće, već neko ko nam daje zalet i navija za nas, da izdržimo i stignemo do cilja. Pruži nam ruku kada padnemo i strpljivo ostane na vezi, čekajući da ustanemo, popravimo šešir i nastavimo dalje. Tu su i ove male ručice, najmlađi član našeg tima. Živahna devojčica, uvek spremna za akciju kada nam je potrebno snimanje u prirodi bez upotrebe stativa. Njena mladost je dragoceni izvor energije koji nam daje snagu. Ipak, najveći deo posla radim ja. Iza ovog uspeha je mnogo sati, dana, noći, nedelja, meseci i godina napornog rada. Na meni je velika odgovornost da sve bude kako treba, i tehnički i edukacijski. Ne težim ka tome da video prezentacija ima samo lep izgled, već da sve informacije budu tačne i proverene, koliko god je to moguće. Pa eto, iskoristit ću i ovu priliku da vas podsjetim na staru narodnu izreku. Jedna jabuka dnevno i lekar u kući nije potreban. Crvena jabuka je zbog toga i simbol našeg kanala. Neka to danas bude simboličan poklon za vas. Čuvajte ga, kao što ćemo mi čuvati naš Silver Play Button. Prave vrednosti se ne mere novcem. Vrlo često ne koštaju ništa i dobijaju se u vidu saveta, poklona ili nagrada. Za procenu takvih vrednosti samo je nebo granica. A sada da se opet osvrnemo na naš kanal Priroda leči sve, sa jasnom porukom da je zdravlje naše najveće bogatstvo. Zato svima želimo dobro zdravlje. Unapred najlepše hvala što ćete svojim lajkovima uveličati našu nagradu. Pratite nas i dalje. Srdačan pozdrav!